Imao sam i ja veselih časova, nije meni uvek bilo kao sada. Imao sam i ja sate bez bolova, osmejaka vedrih i radosti, mada to je davno bilo. Na grudi sam ruke prekrstio svoje. Gledam kako tama nečujno i tiho, ne praveći zvuke, po zidu se penje u čudnim slikama. Ko ljubavna čežnja, kao tuga znana, preko mrtve trage, preko groba lednog. I nasuprot tami iz ranijih dana javlja mi se slika srećnog jutra jednog. Ustao sam rano, preko običaja, otvorio prozor. Izgledaše kao u prirodi da je bilo okršaja, nekog groznog, strašnog. Vazduh mokar pao. Neba nigde nema, možda je propalo. Elementi strasti negde se još bore. Možda i sunce ropstva nam dopalo. Znam, tog jutra zemlji nije bilo zore. Oblaci se sivi uplašeno nagle ispred moga oka i kao da mole za pomoć, spasenje njima kiši magli u nečije ruke što ih tera dole. Naglo odoh k njima. Tamo videh kako zalaze sva bića i propast ih nosi. Videh da se gasi i svetlost i pako, neku mutnu utvar da maše i kosi. U trenutku jednom ne znam šta se desi. Kada se probudih udarah u zvona, uz očajni ropac umirah u gresi, kupljeni životom. To mreva Siona, zemlja, njeno vreme, umirah u boje, s njima duše ljudi i grobovi njeni, sazrevah u zvezde, al da ih opoje, ne ostade niko, ne noć u crnini. I nesta planeta i životu traga, izumire i smrt, više nema ljudi. Sa mene se poče da otkida snaga, svi udovi redom i pogled što bludi. Minu sve što beše, htede biti ikad. Tama se uvuče u ideju snova. Raskošnije smrti nisam gledao nikad. Imao sam i ja veselih časova.